mi informi sa njima o ove teme koje nisu komercijalnog karaktera, ne mislim samo na nešto. Marketingu neku pokriću za to svoje troškove. Kako su na jednom tih debata zapravo spasili iz oblasti ekologije, iz oblasti zaštite životne sredine, dakle, ali i iz oblasti marketinškog unapređenja turizma, podrškom marketinškom unapređenju turizma. Došlo do jednog informatora da se stači u Peru prisustvovalo letos 2000 obilazak planine Šafacera. Obilazak cera koji je kako da se znači, ali ajde da prvo pođemo prvo značaj za grad, da su imali marš od nekih 6,5 km gradova. Jedna manifestacija koju se kažem na ovakvom skupu, tako da kažem, druga strana je korisno i za gradsko računuje na ovoj našoj štaki. Razlikuje kada je pitanje njihov prioritet. Nije sigurno na listi prioriteta u Pirotu isto ono što je onako što je šta neke stvari da rade, a kod vas je industrija i to nešto što je od strateškog značaja za razvoj grada Pirota. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, te teme treba konkretizovati. Ovo je čista ilustracija kada smo bili 25. juna na sastanku da objasnimo smisao projekta gospodinu Vasiću i gospodinu Kostiću. I tada se nao... I od jedna od lokalne samouprava nikada ne da ima zmijeni pravila, niti je smisao realizacije projekta da nisam zapravo pravio. Na konkretnim temi, kada se to napravi ta lista tema, lakše je medijima da osmišljaju sve projekte, da vide gde su jači, gde će bolje, i svoj prosteta i tako. Ono što Anžela možda se kaže, ali ima izuzetaka, kao što znate, imaju koji znaju da se naslone i na reality programe, a time i na marketing. Najgledanije emisije, nažalost, su emisije iz reality programa kad su pitanje televizije o nacionalnoj materi i onda je tu najlakše i doći do marketingškog novca. Da smo bili... To nije dobra praksa. Nije dobra praksa, ja se slažem. Ali da smo drugačije ocenjivali projekte, verujte mi, niko ne bi dobio novac iz budžeta, niti bi više jedan nedelić usvojao. Pa dobro, učimo se. Ja. Učimo se i oni su već od prošle godine su mnogo ozbiljniji projekti bili. Čitali smo, znači tu su već tematske celine bile ozbiljnije. Pretpostavljam da će ove godine biti bolje i svakako treba im se pružiti šansa. Ali ono što moram da kažem, znate, od trenutka kada su ukinuti lokalni javni servisi, onda više mi ne možemo da pričamo o načinu informisanja kako se to nekad radilo. Znači, kad imate lokalni javni servis, koliko god da neko tvrdi da političke strukture i vlast utiču na to, manje moje mišljenje utiču nego sada, kada vlasnik jednog medija može uvek da napravi sa određenom političkom strukturom dogovor i da to plasira, odnosno u interesu, znači njega. Prema tome, možemo mi da pričamo šta god hoćemo. Naša profesija je srozana na najniže moguće grane i to se vidi pre svega u onom tankom novčaniku koji svaki novinar ima i svaki radnik u medijima.